Ideja za uopšte ovaj skup sada je otprilike stara pre, da kažemo, 3-4 godine, kada smo imali ideju da napravimo neku dokumentaciju o svoj toj akciji izgradnje i obnove svih tih objekata. Konačno, eto, kad su se sveštenici tako brzo menjali, mi smo se uplašili da neće možda da se zaboravi sve ovo, pa smo eto napravili ovakvu eksplicitu i ona je sada povod za ovaj skup. Inače, malo pre otac Nebojša rekao, najveći teret su podneli meštani svih ovih sela. Ja imam neke podatke, otprilike polovina svih financija je od njih.